I lik pusti, sad mi ovako krenulo, Boris. Kakav sam ja, kretan. Koliko košta? Te koga 500.000 bi, brate. To ja, bravo, Igore. Boris, neko mora plati, Boris. Ja znači, ne sam ne znači kada ti si... Sad ću vam tako. Hoćeš ti da pomoneš njemu da otplati? Ja sam šokirana, bolje ja da sam nosila tebe.